Zbog nedostatka tehničkih kapaciteta, Srbija nije iskoristila sav novac koji joj je Evropska unija namenila. Zbog toga predstavnici lokalnih samouprava, opština i mladi Nišavskog regiona uče kako da na najbolji način iskoriste fondove Evropske unije za razvoj svoje zajednice. Pošto je Srbija u procesu pregovaranja, priključenja Evropskoj uniji, nama je to izuzetno značajno zato što se procenjuje da jednog dana kad budemo ušli, kad budemo postali članica, imat ćemo, ja mislim, 6 puta više sredstava samo kroz jedan ovaj instrument, nego što ih sad imamo kroz celu IPA, instrument za ovaj zemlje koje se nalaze u procesu pregovaranja, a neophodno je da povećamo apsorpciju sredstava, jer i sada već postoje izvesni problemi vezani za korišćenje fondova koji stoje na raspolaganju, zato što prosto kapaciteti, pre svega na lokalnom nivou, nisu dovoljno razvijeni. Mi sad na raspolaganju imamo, možemo reći, značajan možda iznos koji Evropska unija svake godine kroz predpristupne fondove opredeljuje za Srbiju, da kažemo okvirno oko 200 miliona evra svake godine. Taj iznos će se skoro 10 puta uvećati u trenutku kada uđemo u Evropsku uniju. Da bismo uopšte mogli da iskoristimo tih, da kažem, preko 1,5 milijardi, okvirno, samo ne znamo naravno koliko će to biti, svake godine mi moramo da imamo spremne projekte, moramo da imamo ljude koji znaju da sprovode te projekte, moramo da budemo spremni prosto da možemo da potrošimo taj novac na pravi način, inače, da kažemo, ode mast u propast. A s druge strane, ni nivo informisanosti aktera na lokalnom nivou nije dovoljno visok. Tako da, jedan deo projekta se odnosi na obuke. Jedna obuka je održana u Sremu, evo danas je u Nišu, krajem februara se održava u Kragovicu i sto ide jedna prilično intenzivna kampanja vezana za upoznavanje građanstva generalno sa onim što proces priključenja podrazumeva. Na svim nivoima i radimo u Srbiji i treba da radimo, da kažem, i da nastavimo da radimo od srednjoškolaca, ja bih se čak usudio da kažem i ranije, da ih upoznajemo sa Evropskom unijom, sa nekakvim načelima funkcionisanja Evropske unije i šta pre svega oni mogu da imaju od toga, bilo u ovom trenutku, bilo, da kažem, u nekom razvoju svoje dalje karijere i prosto svog života. Prema podacima delegacije Evropske unije, u periodu od 2007. do 2020. Evropska unija je uložila oko 2,8 milijardi evra u bespovratnoj pomoći i još 6,5 milijardi evra u povoljnim kreditima u oko 300 projekata. Analiza koju je Evropski pokret u Srbiji sproveo ukazuje da je u periodu od 2014. do 2020. Srbija svake godine na ime strukturnih fondova kao i novčan i robnih donacija dobijala oko 7,7 milijardi evra.